upozori da prestanete s tobim što radi, da ćemo vam pozive građana za narušavanje javnog reda i mira. Dobro, to ste i prošli put isto tako. Tako je, samo ja sad upozoravam da prekinete odmah sad i da ne nastavljate dalje sa emitovanjem buke. U protivnom, vi ste privedeni, bit ću prentežni. Molim vas, zaustavite odmah sada. A vi to opet to radite. Zaustavite odmah sada. Opet će biti prijava protiv vas. Mi ćemo morati protiv vas. Vaše učesnike skupa da prekinu sve te buke, pošto vi na zatvorski. Ovaj, pa možete da me pustite da završim, da ugasim. Samo vi pozovite vaše učesnike da prekinu sa emitovanje buke. Možda se sklonite da ugasim megafon. Ometate mi slobodu kretanja. Vi ćete dobiti svakako novu krivičnu prijavu. Jel branite i slobodu govora? Ovo je sloboda govora. Pošto je vaš skup visok, dobro, samo ga pozovite da prestanete. Ovo je sloboda govora. Jel branite slobodu govora, šta? Ne, upozorit ću vas da prestanete sa emitovanjem buke. Ja sam buku završio, ovo je sloboda govora. Nastavite vaš skup mirno ukoliko želite. Ne može, ovaj skup je naveden kao buka protiv diktatora. Upozorit ću vas još jednom da ne vikate. Ja vas odlično čujem, nemojte vikati. Baš smo juče raspravljali u 29. gde ćete doći uskoro na tapet, ja se nadam da ćete biti ražalovani iz službe. Da će Bog, da gospodin Ješić bude ražalovan. Sad u 10:34. Donesite rješenje o zabrani. Ne primam upozorenje. Ja sam upozorio usmeno. Dobro. Dovoljno. Dobro. Donesite rješenje o zabrani. Ukoliko nastavite, ne zanimam, pa ja vas ne poštujem. Koga ste doveli? Gospodina Ristića, ovaj što bije narod, ovaj što je više puta disciplinovan od strane sektora unutrašnje kontrole. Bićete privedeni u predmeti kojima narušavate jedan red. Ajde, evo, privedite. Evo, izvijete nastavite. Ajde. Evo, tu sam ja da me privedete. Nikakav problem. Vi ste. Dobar dan. Vi ste. Ja se izvinjam, ko su ova lica što snimaju? Kosovo, ovo je sloboda govora. Pozovite, gospodine, naš je skup. Ovo je sloboda govora. Pa nikako, evo, mi ćemo. Evo, vi postupajte. Samo pozovite, gospodine, preko naša skupa. Ovo je sloboda govora. Isto ovo radi opozicija, slobodno. Niste organizator skupa. Ne sam. Ja ne mogu da zabranim slobodu govora na uredno prijavljenom protestu koji nije zakon. Ne, vi ste u obavezi da mi izdate pismeno zabranu skupa. A ne ovde da vi dolazite i da demonstrate si. Juče smo u drugostepenom postupku zakonitosti. Jedva vas čekamo u narednim danima u postupku. I onaj snimak iz kancelarije gde ste protiv zakonito ušli kod gospodina Zubovića. Biće predmet. Kako? Što se vi tresete? Ne razumijem. Jeste pod napadom adrenalina? Šta? A što mi pretite hapšenom? Malo bez ste mi rekli. Donesite rješenje pisano da zabranjujete skup i mi nemamo nikakav problem. Ja ne zabranjam skup. Onda kako? Sloboda govor. Stani. Vi branite slobodu govora? Ne, šta? Ne. Ko vas je poslao? Jel imate nalog od više instancije? Imamo građana koji... Pa to mene zanima. Pa to sud, pa sud kaže. Pa gde ste kad navijači Partizana prave? Ne, ja pa ne čujem vas. Ne čujem vas. Gde ste kad vam navijači Partizana na vašoj teritoriji prave buku i galavu? Zašto niste navijače Partizana? Kako? Nemojte da dirati. Prekinite sa emitovanjem buke, imamo prijavu od strane građana. Dobro. Mi postupamo po tome ovde, vi remetite javni red i mir. Obzirom da organizator skupa, samo trenutak, organizator skupa, neće da vas upozori, ja ću vas upozoriti. Zašto me upozori? Zbog narušavanja javni red i mir. Nisam ja jedini, oni sam. Ja sam gospodinu preneo, on je prestao, ostavite samo vi sa megafonom. Zašto? Ukoliko nastavite, ponavljam i vama i gospodinu Žvoniću, ukoliko nastavite sa emitovanjem buke, bit ćete privedeni i predmeti koji nas prijavljaju. Odlično, pretiš ti, Ješić. Jel nam pretiš? Jel nam pretiš? Jel nam pretiš? Izvolite nas. Ne, sad čekaj. Jel pretiš? Dođite da vam kažem. Ne, mene dirao, sam da vam kažem. Nemojte mi okrenuti leđa. Ja izdajnika čujem. Sad, pa evo, ajde, evo, tu sam. Ovako da vam kažem sad. Ajde, evo, došli nam da mu kapsite. Došli ste. Ajde. Mimo zakona i... Hoćete da skreni sa vama pešaka, gospodine Ješić? Evo, ja sam nastavio sa negavar. Hoću da krenem sa vama pešaka.
Evo sad. Jeste zato postavili gospodina Ristić? Sloboda govor. Da uzmem ličnu kartu. Uzmite ličnu kartu, megafon, ponesti su. Ne, ne, megafon je moj, ne može. Pa nema, oni koriste megafon. Pa kakve veze? Pa daj mi megafon. Nemoj da me guraš, alo bre. Nemoj da me guraš, bre. Daj mi megafon. Ličnu kartu. Daj mi megafon. Vi koristite megafon, uzmite od vas. Ja ne dam megafon, i to je to. Sviđa, ne, sam ti naredio da mu... Da mu ma bre, to, da slušaj, pa sud vraća, bre, megafon. Ma ne zanimaš me. 10 puta ste ne zanima. Ne. Imali ste 10 puta. Ne, zanima. Na osnovu čega ne radite? Na osnovu toga ste upozorio, vi ste nastavili sa tim, jesam upozorio. Pa sud kaže da nije ovo prekršaj. Rep upozorio, pitam vas. Nemoj da vičeš bre, Ješić. Niko te se ne boji. Ovde se čeka varnica. Nakon toga vi ste nastavili sa istim. Dobro, imamo protest ovde. Pa sud kaže da nismo u prekršaju. Sačka, molim, jel znate da smo mi registrovani da imamo protest? Molim, sam se pomeni sa strane. Uzet ću ja. Evo tu sam. Nemoj me ometati. Ti vi mene ometate na urednu. Nemoj da me ometate. Ometate mi mene kulturno. Naređujem ti ovog trenutka da se pomeriš. Da vičeš na mene. Naređujem ti da se pomeriš. Ja snimam tvoje nepočinstvo. Naređujem ti da se pomeriš. Evo tu sam ja. Pomeri se s tvoje. Ja znam ti da je ovo. Evo ja snimam. Ne, ometaš me. Naređujem ti još jednom. Ne, pomeri se. Mi kontrolišemo rad nezakonito. Pomeri se. Ometaš. Da, ja vas ometa, evo ja samo snimam. Nemoj sam, nemoj da me gurate samo. Jel znate da je ovo javni skup i da je prijavno? Gospodine, sve u redu, ja sam došao zbog toga, zbog našeg javnog skupa na kome vi narušavate javni red i mir. To nije dozvoljeno javnom skupu. Pa sud kaže da nije. Ja ga vam ne vičem. Vaše dokumenta nećemo se zastaviti. Ajde, molim vas. A ako znate to, ajde, molim, sam još jednu rečenicu da vas pijem. Evo ovdje ću odmah sve. Znači, ako znate... Ošto mi dokumenta neće. Čekaj. Daj mi ovaj megafon. Daj mi, skloni ovaj. Skloni megafon u to. Ako znate da je bilo 10 puta ovakvi, pa će. Samo da vam kažem. Iću čao, sinu. Ajde, ajde. Skloni megafon. Ajde. Kako to? Ajde, pa nije to stoka, Ristiću. Pa koliko puta si, bre, suspendovan sa posla? Koliko puta? Pa koliko puta, Ristiću? Koliko? Evo vam megafon, gospodine. Pa morate da imate. Evo vam megafon. Evo ga megafon. Evo ga. Evo ga. Evo ga megafon. Morate da ga imate za delo, tako? Pa da, evo ga. Evo. Evo ga. Kod Vučića. Kod Vučića megafon i to je to. Okay. Imali ste napad na zgradu, prekinite snimanje odmah. Ko je napad? Prekinite snimanje odmah. Prekinite snimanje odmah. Nemoj da diraš, drži ovo. Prekinite snimanje odmah, Srđane Žuniću, hoćete s nama. Dobro, nikom osnovu. Hoćete s nama. Ma nikom osnovu. Hoćete s nama. Nemoj da me cimaš, idem polako. Nemoj da me cimaš. Okej, hoćete s nama. Samo nemoj da me cimaš. Držimo. Mislim, gospodine, pomerite, imam postupanje ovdje, pomerite se. Nikako, nemoj da guraš ljude, zvolite. Samo polako, da uzmem pasu. Polako, nemam uzmem kartu, uzmete. Udaljite ovo, gospodine, imam postupanje, nek se udalju da... Gospodine, samo ga ne pišite. Samo ko kaže? Samo telefon da uzme, nemoj da mi tu vi lenite. Telefon sad. Znači, ne može da snimate postupanje uvaženih službenika. Nemoj da mi diraš suprugu, bre, skloni se dalje! Vaša lična karta, samo se skloni. Vaša lična karta. Zašto? Zašto mi delali, da su mi delali mi se da su... Ajde, skloni se. Ajde. Dajte mi vašu ličnu kartu, gospodine. Ko ste vi? Pokažite nam značku. Pokaži mi značku! Kad ugasite kameru. Pokaži mi značku. Ugasite kameru. Pokaži mi značku. Postupam prema licu, ne postupam prema vama. Da se dereš ti na mene, ja sam žensko. Pokaži mi značku ko si. Pokaži ko si. Ne gasi ništa, ovdje nije postupanje. Nemoj, ovo je postupanje. Službena radnja, legitimisan. Drži. Dalje od mene. Svi ste bre nešto nabrijali. Gde smo? Kod smo? A vi ste? Ja nikako ne smete slikati. A vi ste? A mogu li pogledati legitimaciju? Važi. A vašu legitimaciju, izvinjam se, gospodine. Vašu legitimaciju. Postupam prema vama. Ne postupate. Ne postupam. A bili ste ovdje kod nas? Ne morate postupati da bi da pogledali. Da, a legitimaciju mi ne znamo ko ste, gospodine. Ne, policijski stupni, daj ti vašu ličnu kartu, pa ovo trenutka. Ovo je prenajte. Kamera dalje, sve dobro. Ne ukrijem da ne ometam. Ne ometam vas. Ne ukrijem sa vam leđima. Ne snimam vas uopšte. Ja sam se legitimisao u redu. Thank you.